Haydi. Okay.
Okay, so
Ja mislim da smo dali poko. Da se si neki igrači u igricama su dali. Ja mislim da se ševe. Ko je izgubio loptu? Gdje je faul? Sigira zadnji. Šta gađamo? Ako nije faul, onda ne daš. Ok, tri. Ovo je dodavanje, ovo je za igrače i to. Ovo će preći jednom u sto. Ljudima na cesti. Njega se čuva za late game. Ajde, kazna ide. Jesi, ti je nisi još 5 minuta.
nisam očekivao ovakav razlog. Ajde, kažem. 10-5! 10-9, koliko? 10-9, jebisi. Znači, imam treba koš, ne treba razlike. 3 razlike. To je 10-10, dečki. E, sad dvije razlike. Da li će ući voda uši, sve se puši. Otišao je drsko. Ide. To! Vidio sam ovo čim sam se digao. Daj, tati. Ciklo, ciklo. Ne, čisto se digao, vidio sam ima. Luk, sve. Suza. Ovo treba pogledati. Zadnji 5 minuta treba raditi recap.